29. juna na Dedinju žandar Miloš Jevremović uspeo je da likvidira vehabiju ispred izraelske ambasade, iako ga je terorista prethodno strelom i samostrela ranio u vrat. Kako je izgledala ta subota i kako je sada s pravom, možemo reći, srpski junak, to će nam reći Miloš Jevremović, žandar. Dobro jutro i hvala vam, Miloše, što ste moj gost. Hvala vama što ste me pozvali i da ovom prilikom pozdravim vaše gledalce i... Što je najvažnije, vi ste izašli iz bolnice. Na početku moram da vas pitam kako se osjećate sada. Ste li dobro? Ja sam, pa iz dana u dan sam sve bolje i bolje. Što se tiče oporavka, ide kako treba. Nisam se vratio svojim rutinama koje obično imam, ali brzo će to doći. Pravo iz bolnice otišli ste u sedište Beogradskog odreda žandarmerije. Šta se tamo dešavalo i kako je to sve izgledalo? Tako je, pa to je jedan čin kolega što stvarno neopisivo da doživite tako nešto. Jedna nagrada sa onima sa kojim sam radio svakodnevno i emocije prorade, mnogo lepo osjećaj. Kako se sećate tog 29. juna? Ajde da se vratimo pričom na to. Pa jedan sasvim normalan dan što se tiče obavljanja naših poslova, svakodnevnih, normalan do situacije do koje je došla kad se sve promenilo. Znači, onda je postalo i rizično i... Tako da... Sećam se svega, naravno, kao i svako. Kako je to izgledalo? Kada ste videli Žujovića? Je li vam on odmah bio sumnjiv? Šta je on prvo uradio? Pa prvi put, znate kako, nije bio sumnjiv, pošto nama generalno prilaze ljudi svakodnevno sa svakojakim pitanjima. Mi se trudimo da profesionalno odgovorimo na ta pitanja i da pomognemo ljudima. Drugi put je postao sumnjiv i onda kad je došla ta situacija, sve je drugačije bilo. Sve je drugačije bilo. Hvala Bogu, desilo se tako kako se desilo. Uspeo sam da odbijem napad od sebe i nije eskaliralo u gore stanje, to je situaciju koja je mogla da bude. Ali ste mogli pretpostaviti da će se tako nešto desiti? Jeste li razmišljali i kada ste uzimali to kao mogućnost da ćete jednog dana otići na posao i da će, da kažem, u sred Beograda ovakva situacija da se... Pa znate kako, naš posao je generalno, kao što i moja porodica zna i svi ljudi što se bave tim poslom, je rizičan. I mnogo ljudi zna to i mislim da... To je negde sastavni deo posla. Ja mislim da to bi svako tako se trudio da obavlja svoj posao na onakav način profesionalno. Tako da nikad niko ne pretpostavi i nadam se da nikad niko neće doživjeti to što sam ja prošao. A šta su vam rekli kolege? Vama najbliži saradnici, jesu li imali neku opasku? Jesu li rekli ja bi to neko od njih možda uradio na drugačiji način ili na isti? Jesu li komentarisali sa vama situaciju i analizirali? Pa analizirali su naravno, ali u suštini, što kažem, ja sam se trudio profesionalno da odgovorim na taj zadatak i svi su bili zadovoljni mojom reakcijom. Tako da imao sam uglavnom pohvale što se toga tiče. A što vam je prolazilo kroz glavu u trenutku kada ste ranjeni, kada verujem da ste u izvesnoj meri uplašeni za svoj život s obzirom na to da imate porodicu kod kuće, malu bebu, malog sina, suprugu, razmišljate verovatno i o njima? Tako je, tako. Pa znate kako to su situacije koje mi prolazimo svakodnevno tim nekim treninzima i obukom. Tako da su, kad se dogodi takva situacija što se tiče stresa, mi smo nekako navikli na to i trudimo se, kao što sam rekao, da po zakonu radimo i da ispratimo sve te naše, što kaže, korake koje trebamo da uradimo. Ali koliko je teško tad potisnuti emocije i taj strah, ne samo za sopstveni život, nego za budućnost porodice. Tako je, pa tu vam i adrenalin proradi i stvarno fokusirate se na taj zadatak, to je da u ovom slučaju odbijete taj napad. Tako da ima svega, moram da kažem, i naravno i porodica je tu prošla kroz glavu u nekim momentima, ali veoma brzo se to izdešava i sva sreća i hvala Bogu da je sve ovako prošlo. Najvažnije je to što niste izvadili strelu iz vrata, ali tako? I tim činom ste svoj život sačuvali jer ste usuprotno mogli da iskrvarite, bili ste teško povređeni. Zašto niste izvadili strelu iz vrata? Refleksno bi većina ljudi možda i posegla za tim da tu strelu iščupa. Jeste, jeste. Koliko mi smetalo, kako ste disali, jeste li mogli da dišete? U suštini sam se osjetio da mogu da dišem i da mogu da reagujem. I kad sam to osjetio, trudio sam se sve procedure da ispratim i tako da bilo je, da sad za detalje ne bi mogao da pričam, ali bilo je stvarno, što se kaže, kao na filmu, a to retko ko doživi, nadam se da niko neće više. Da, dramatično. Kada je porodica saznala šta vam se desilo? Pa, porodica je saznala igrom slučaja putem medija jer se sve brzo izdešavalo. Tako da i oni su bili pod jakim stresom. Sreće sve je dobro prošlo, oni su sad sve bolje. Kako sam ja sve bolje, tako i oni uz mene. To je to, nema šta. Kada ste i prvi put čuli? Kako je to izgledalo kada ste im se javili? Jeste li mogli da komunicirate? Mogao sam da komuniciram. Pa vrlo brzo, nakon operacije, nisam tu mnogo se čekalo, što se kaže, da stupim u kontakt, jer ipak porodica je najvažnija u životu. Evo, kad ste pomenuli sad i operaciju, mi smo isto iz medija to pratili, koliko je i operacija bila sama po sebi komplikovana i postojala velika bojazan za vaš život tokom te operacije. Šta je pravilo najveći problem? Kako je to vama objašnjeno? Da, pa u suštini operacija je prošla na najbolji mogući način, zahvaljujući doktorima koji ovim putem pozdravljam, kardiovaskularnim hirurzima koji su stvarno ljudi fantastični, ja ne mogu da opišem. Prvenstveno je bilo rizično u smislu, pošto putem, to bi oni mogli bolje da objasne, rentgena, kako sam ja razumeo, da je strela već ušla u tu arteriju koja je glavna, jel te, u čoveku. I tu je bilo malo komplikacija, ali posle se osreća kad su otvorili, su videli da je bukvalno 2 mm od arterije stala strela i zahvaljujući toj nekoj poziciji, što kaže, i blizini možda tog projektila što je bio ispaljen, u mene se tako izdešava. Kako je izgledao vaš prvi susret sa porodicom? Jako emotivno. To ne može da se opiše. Kad zagrlite svoju decu, ne znam da li imate decu. Imam, kako ne. To su situacije koje niko ne može da opiše. Opiše, što kaže, kad zagrlite, ono leči sve rane. Šta su vam rekli? Šta vam je rekla supruga? Pa ništa. Zahvala se što sam došao pre svega kući. Ne znam, baš je... Emotivno, sve je emotivno bilo. Ali biste voljeli da vam sutra sin bude policajac i da obavlja isti posao kao... Naravno. Mnogo lep poziv. On je ovako aktivno dete i vidim da će biti možda i neki sportista, ali samim tim verovatno spretan. Tako da što da ne, ako bude to njegova želja, ja ću da ga podržim i... Kako se osjećate sada nakon ove, da kažem, filmske priče i nakon toga što ste u javnosti postali heroj? Da, pa iskreno, ne znam kako da vam kažem. Ja se ne osjećam kao heroj, ja sam radio svoj posao. Skroman sam momak koji stvarno nemam tu potrebu da nešto... Smatram da herojstvo nije samo u tim stvarima, da je i svaki čovjek danas koji se bori za svoju porodicu i za zajednicu celu, tim sitnim, da je to sve herojstvo. Tako da idemo dalje, guramo. I skromni ste također osobina heroja. A čemu ste zahvalni i šta je zapravo sačuvalo vaš život? Je li to iskustvo, jesu li to iskustvo i znanje, sreća ili nešto treće, Bog, viša sila? Kako gledate na to uopšte? Cijel taj događaj sad sa ove vremenske distancije, a to je skoro prošlo, stigli ste vremena da saberete misli. Tako je, pa sve pomalo, znate kako. I Bog me pogledao u smislu što je strela upravo tu završila, to jest nije oštetila neke vitalne organe. Trening koji svakodnevno imamo i prolazimo kroz našu obuku žandarmerije i koji je jako zahtevan u nekim momentima, te stresne situacije, sve to dovodi do tog čina, to jest toga što mi se desilo i što sam prošao, tako da to je to. Ko vas je zvao, Miloše? Znam da imate tremu, ali ajde još malo da vas ispitam pa da vas pustim da se odmarate. Pa znate kako je, što se tiče... Jeste li očekivali ovoliko interesovanje javnosti? Ili vam smeta ili vam prija? Znate da su ljudi bili zabrinuti za vas, verovatno vas i prepoznaju na ulici i to vam govore. Mnogi su se molili da preživite. Da. Pa znate kako, ne mogu da kažem da ne prija. Opet u jednu ruku nisam navikao, ja sam skromno, kao što sam rekao, čovjek, nisam navikao na tako nešto. Što se tiče poziva i tog, dosta ljudi su me zvali. Mogu da pomenem samo što su me posjetili predsjednik Aleksandar Vučić i ministar zdravlja, također Zlatibor Lončar, koji je često dolazi u posetu, ne samo meni i drugim pacijentima tu. Također moj ministar policije, Ivica Dačić. Stvarno ta podrška znači i koliko god ljudi voleli nekog ili ne voleli, tu se vidi ko je kakav čovjek. Jasno. Evo, pomenuli ste predsjednika. On je rekao i da ćete biti odlikovani, da ste pokazali kako ste vi i vaše kolege dobro obučeni. Koliko vam znači to? Pa jako znači. To je jedna satisfakcija, to jest motiv da nastavim dalje, da radim svoj posao na profesionalan način. Ne znam, predsjednik je jako, jako jedan prijatan čovjek, pre svega, kako sam ga sad upoznao. I mnogo, mislim da ovim tim činom pokazuje da stoji, to jest da stoji iza, kako se zove, da čuva Srbiju i Srbe. Stoji za svakog pojedinca, na to mislite, za svakog pozitivnog čina. Tako je, tako. Dobro. I za kraj, je li imate sada neku želju? Kad ćete se vratiti na posao? Je li vam fali posao ili vam prija sad ovo malo što ste kod kuće sa porodicom? Želja pre svega da se vratim ti nekim mojim rutinama, to jest da se oporavim skroz, što kaže, da mogu da idem da treniram i sve ostalo. A naravno da želim da se vratim što pre na posao i da budem aktivan, što se kaže. Kad će to biti? Nadam se uskoro. Sve ide kako treba što se tiče oporavka. Mora tu još malo neke stvari da se odrade, ali bit će vrlo brzo. Miloše, hvala vam na gostovanju. Drago mi da sam vas upoznala. Stvarno ste skromni i simpatični. Puno sreće vam želim u daljem radu. Pa ćemo da vas posjetimo na poslu kad se vratite redovnim dužnostima i kada se potpuno oporavite. Eto, da vas sad više ne gnjavimo, što bi se rekli.